Došli u novi video. Danas ja i Nešo pravimo najveću pizzu na svijetu. Tak, Nešo? Tako je, evo danas pravimo ogromnu pizzu. No, međutim, ne možemo je baš napraviti pravu jer nemamo toliku pesnicu, a i bacili bi sve što napravimo, a to nikako nije dobro, ali tako bacati hranu. Da, Nešo. Pa smo se mi dosjetili da napravimo ogromnu pizzu, ali od papira. Evo, sada ćete vidjeti, to je upravo ova na kojoj mi sjedimo. To je naše tijesto, jel' tako? Da. Evo, sad smo ljudi moji postali kečap. Da, tako je, sad idemo, što nam sad treba? Sir. Tako je, idemo sad po sir. Evo ljudi moji, imamo sira, stavljamo sir. Sira puno po pici, jel' tako? Da. Evo ljudi. Stavljamo, jel ti voliš sir? Ne. Ne baš, a? Ne volim sir. Evo vide koliko sira ćemo staviti. Sve moramo prekriti sve sa sirom. Ej, ti si pobacao pola po sa strane. Vidi. Evo, ja mislim da bi to bilo dosta, jel da? Da. E, sad nam treba šta ono? Treba nam salama. Evo salamu, imamo ogromne šnite salame. Idemo postavljati, ajmo. Moramo... Kakva će biti ta pizza? Nemam pojma, ali moramo sve prekriti sa salamom. Stavljaj ovako svuda. Moramo krenuti salamu. Malo sira. Još sira stavlja. Jel imamo još salame? Ima. A? Ima jedna. Ima jedna. Evo ga. Dobro. Evo ljudi moji, vidite vi na što liči naša soba. Jel vi to vidite? Luciano, jesi ti zadovoljan sa ovom picom? A, jesam. Jel dobra? Ogromna je, jel da? Umorio si se, jel? Uf, da, ljudi moji, vidite kolika je, ogromna. Uf, Luciano, šta ti to radiš? Ti ležiš u pici. A ja je to, da nešto da ćemo mi ovo boje. Šta ti to radiš? Šta to radiš? Ležiš u pici. Pa ne.